Ilu i prvi glas za Filipa Cara da ode u izolaciju. Vidjet ćemo do kraja noći s kim će se boriti u duelu za opstanak u Zadruzi u najgledanijem projektu svih vremena. Dejane, dobroveče. Spomenete ime... Zašto ti je teško da komentarišeš nešto što je tako evidentno? Pa teško mi je da komentarišem ba zato što je evidentno. Ali ajde, komentarisat ću, bit ću kratak, sažet. Neću puno da komentarišem. Što se tiče Dalile, to je neka najlepša laž koja mi se dogodila u životu i najgora istina. Mislim da kad nešto najvrednije izađe iz muzeja, svako hoće da pipne, da pogleda, ali to nešto se uskrnavi, tako uglavnom bude sa antikvitetima. Ona je bila moj antikvitet koji se, nažalost, uprljao i umrljao. Ali to je to. Što se tiče Filipa, neću komentarisati ništa. Svoj glas za nominaciju dajem Filipu, njega šaljem u izolaciju, Dalilu ću sačuvati. Dejan je sačuvao svoju još uvek zakonitu suprugu. Dalila, ne možeš više da slušaš ovo što on priča? I način na koji on izlaže? Ne mogu. Što mu ne kažeš to? Kažem. Kad? Evo sad. Ne mogu da slušam poezije, bajke, priče, poređenja. Ne mogu, muka mi je, muka mi je, jednostavno mi je muka, ali ću pregurati ovo koliko je, evo, večeras ću pregurati i vratit ću se sutra opet u normalu i to je to. Vjeruj mi, Milane, da mogu mnogo više. Sposobna sam, tako ne izgledam večeras, desilo mi se šta mi se desilo, svako ima te momente, preokret, to je to, super sam, top sam. Nemoj da se neko ovdje ustručava, bilo ko da me pošalje u izolaciju, niti se plašim izolacije, niti se plašim nominacije, niti bilo čega, niti da me sažaljevate što sam u ovakvom stanju, ništa, ništa, ništa. Čula sam da su večeras da je oko mene bio teatar tamo, pozorište, da je grupa ljudi bila, kao da sam umrla, kao i sinoć isto ovdje sahrana posle videa, tako da to sažaljevanje, to moralisanje velikih moralista, ovi ljudi što nikad u životu nisu prevarili, ukrali, zajebali ili bilo šta drugo, zaista mi nisu potrebni. A mi dođe neko izvana pa da mi kaže moj otac ili tako ti neki ljudi, ljudi koji su na funkcijama, pa da mi kažu, ej, slušaj, smatram da ti ovo nije to, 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 to. Ja bih rekla, vidiš, u pravu si. Ali da mi morališe neko ko nema ni M od morala, nemojte. Nemojte, molim vas, prvo pođite od sebe večeras za nominacijama. Da li ste vi nekada nekome uradili nešto, nažao, da li je neko vama uradio ili obrnuto, pa onda na osnovu toga komentarište, pometite ispred svojih vrata, pa gledajte u tuđa. Tako da manite se štednje mene za izolaciju, ne idem na streljanje, nego idem negdje gdje mogu i da odmorim mozak i sve. Tako da ništa se vi ne brinite i to je to. Eto. A poezije me ne zanimaju, samo direktne, konkretne stvari, okolišanja me nikad nisu interesovali. Niti poređenje sa muzejima, figurama, trofejima, po ormarima, zaključavanjima i tako dalje. Ja se niti plašim zaključavanja, niti muzeja, niti trofeja. Drago mi je što sam barem trofej, što nisam medalja. Dejane, evo čuješ šta ti je supruga rekla na tvoju nominaciju koja je to... Sigurno sam čudna i drugima, ali ne samo njoj. Nema veze, neka. Pored svega što se izdešavalo, ona sedi sa njenim sadašnjim dečkom ovde i nominovana je. Ti nju porodiš sa muzejem. Ja razumem da to ima neko značenje. A da li je sad vreme za to? Ne znam da li je vreme ili nije. Ne znam šta bi drugo komentarisao. Ne znam ništa da kažem i to je to. To je bila moja nominacija. Možeš. Filipe, hoćeš ti da prokomentarišeš Dejanu u njegovu nominaciju? Ne bi. Ne, okej. Idemo onda dalje. Miki, dobroveče.